Dobar dan i dobrodošli na moj YouTube kanal Biris Food. Ja sam Istok i pre nego što krenem da pričam o ovom pivu koje je, ajde da kažemo, danas na meniju, pritisnite ovo ovde dugme i zapratite ovaj kanal. A pivo o kome danas pričamo je ikona među pšeničnim pivima. Najpopularnije pivo u Nemačkoj i jedno od najomiljenih piva na svetu. Ja sam ga pio znači i pre i verujem da nema ljubitelja piva koje to pivo nije bar jednom u životu probalo. Inače, o kakvom kvalitetu i o kakvom brendu se radi, govori to da je ono na Oktoberfestu toliko zastupljeno, znači da od 12 ili 13 šatora, ukoliko se toči pivo, ono je zastupljeno u 6, znači ono se toči u 6 šatora. E sad, da više ja tu ne pričam neku istoriju, već jednostavno da krenemo da pokažemo kom se to pivo radi, a u pitanju je Paulaner Weissbier. Znači, pšenično pivo sa 5,5% alkohola i po meni jedno od najboljih piva pšeničnih koje sam ja probao. Pa sada, da vidim da ga nisu možda iskvarili. Šalim se. Krećemo. Inače, ovo sam pivo uzeo u Maxiju, uglavnom ga imaju u Maxiju i cena mu je tu nekih, ja mislim, oko 200 dinara. Pena, boja, miris, osjeća se miris banane. Znači, to je to što je prepoznatljivo kod tog piva. Znači, ima taj miris banane i ima ta divna zlatna boja ispod ove održive i, da kažemo, guste pene. Lepo se osjeća banana. A sada, jednostavno, da uzmemo, znači pazite, ono je mutno pivo jer je jednostavno pšenično i tu nema ovo kako se zove govora da ova boja nije prava boja onog pšeničnog piva. A sada da probamo. Živjeli. Znači, divan onako, znate kad probate divan onako penušav ukus. Odlična balansiranost slatkoće i gorčine. Nije mnogo gorko. Nije ni mnogo gazirano. Baš jedno onako lepo, lagano pivo, ja mogu komotno da kažem za letnje dane. Nije ni čudo što je ovo pivo jedno od najomiljenijih piva na svetu, jer stvarno taj ukus, mislim, pazite, ima tu piva koja sa svojom aromom i sa ovo kako se zove, ti pajlovi koji nadmašuju ovo, ali ovo nije ale, ovo je znači jednostavno jedno pšenično pivo koje ima izuzetan onako blag miris, blag ukus, znači sve lepo onako izbalansirano i to ga čini jedno od najomiljenijih piva u svetu. Drugo, znači jedan mnogo bitan podatak da Paulaner znači jednostavno skoro 400 godina postoji, znači ta se proizvodi. Osjeća se, znači ukus isto što je mnogo bitno. Osjeća se i ukus onako, ali vrlo diskretno, ananas. Tako da jednostavno ovo je onaj voćni, voćno
pšenično pivo sa tim voćnim aromama koje jednostavno ovom pivu daju jedan izuzetan, izuzetan letnji dodatak, onako. U leto uzmete jedno, dve, tri, četiri konzerve i opustite se sa prijateljima, jer ovo pivo ne treba da se pije, ne treba čovjek da ga pije sam, treba da ga pije u društvu. Jer jednostavno, ovo pivo ima taj, kaže da se s ovim pivom posebno i nazdravlja. Samo moram vuče me da popijem. Kaže da ovo pivo, kada se sipa u kriglu, da se sa kriglom kuca donjim delom. Da bi se taj talog, koji se nalazi u krigli, razbio i da bi pospešio bolje ukuse. Eto, to je nešto novo. Znači, uvek kad pijem ovo pivo, meni... Znate, ono kao, da će mi biti, uvek se pitamo da će mi biti jedno pivo dovoljno. Jer jednostavno, bukvalno, nemate osjećaj kao da pijete, jeste 5,5%, ali ne osjeća se taj alkohol, baš onako osvežavajuće. I jednostavno, znate, ono, jedno pivo, ovaj, nije dovoljno. Bar dva, što se kaže, došli smo na dve noge. Ovo je za mene, što se tiče pšeničnih piva, najverovatnije najbolje pivo koje sam do sada pio. Znači, jednostavno, jedno od najboljih. Kad bi radio neku ocenu ovog piva, kad bi davao, znači uvijek je to moje skromno mišljenje, ovo je jedna onako fina 8,2. I kompletan utisak ovog piva je ono, obavezno ga probati. Obavezno da ga pijete i obavezno da ga pijete u društvu sa prijateljima. Da više ne davim, želim vam puno zdravlja, da vi ostanete živi, zdravi, veseli, nasmejani, popite neki Paulaner, Weissbier i najbitnija stvar, ljubite vaše najmilije. U to ime, živjeli.